Idem ja malej. Ale to je jezero tam. Prekoj. Faču fotografiju sa malej i ovog. Daj, daj film. Moglić. Tura, kako ćete da je razlikujete od čemerike koja je otrovna? Lintu uvijek imaju listove koje su naspram, a čemerike imaju listove koje su neizmenjene. Mislim, razlikuju se po cvetima, ovaj ima žute cvete, razno bijele, ali ako ih ne vidite, ako su samo listove, znači uvijek lintura ima naspramne listove, a čemerika neizmenjene. Vidjet ćemo bilo da su čemerike još. Ne mogu da verujem da sam našla centaureu. Ja sam rekao su da je vjerovatno ona, ono kad sam vam rekao, kad sam je vidio. Nisam je očekivao, nije ali. Ali nikad sreće da su me, nema veze sa sreće. Možda ona ima. Naći ćemo neke koje nisu. E ljudi, znači šta, ne znači treba 20 kubata. Pa to je dobro, evo nas. Jao, znate koja je kako treća. Šta da iskopamo korijena malo, jeli? Ne, ovo biljka, ovo druga biljka, ova crvena. A ja ona? Ja nju proučavam i nju sam tražila. Okej. Ne smo i išli, zbog nje smo se i peli. Peli, evo pa. Ova crvena. Znači ona je zličena? Ona je, to je korov, mislim ona nije ništa zaštićena, da, ništa. Da. Nego ova, ja nešto nju proučavam i ona sam je tražila. Zato što je karakteristična, baš je karakteristična. A kako se zove? Zove se centaurea, različak. Različak, a pa čuo sam za različak. Ima različite vrste, a ja radim ovaj crveni različak. Jeste. Jupije! Baš sam srećna zbog tebe. Jer ja sam mislila ovdje kad ti se tražavaš ali stijene. Ali iz Bosne nemam ni jedan jedini uzorak, znači iz Bosne nemam ni jedan jedini. Imam cijel Balkan, nemam Bosnu ništa. Nigde nisam mogla da nađem. I šta da berem, a sad da smo bili srećni. Ovo da vas uraz, ti praviš u tani tebe. Kako je bilo biologija? Svaki god ne ovo, ja prijeću kod tebe. Svaki put ti prijećiš od mene, da. Jao, divno. Ajde, onda. Jel bereš opet ove godine? Sad ćemo da beremo, pa pošto je nezgodno, nijem sada ovdje, sve mi je ostalo dole. Za razlikite analize, nego ćemo brati cijele biljke, pa ću da ih seckam dole. A što imam ja ako vam treba šta za nož ili šta? Ne, treba nož, mislim da možemo da ih iščupamo. Mislim da ćemo moći. Je sad, da, trebalo bi svaku da slikat ćemo ih dole. Sve ćemo dole da radimo. A će danas biti posla. Ali, da se vratim u kam. E što ovako, pošto su uglavnom precvetale, da gledamo neke koje su još uvek u cvijetu, znači koje su ono, ima i malo ove boje. Koje nisu baš ono skroz sasušene, nisu skroz prošle. I sad beremo ovaj ovako, celu biljku, znači skroz od ove. Sa donjim listovima sa svim kompletno beremo. Ja. Sad, evo, nisam dobro iščupala, ali to ajde da mi uzmo ono što neće moći tako. Da, možda bolje.
pravo putem, lijevo, tamo. Berite onda ručak, zastoj. Ručak, pauza. Ručak, pauza.